Došli smo do 11 melodija. Organizacija je spremna, društvo je spremno da primi tamburaške orkestre iz naših mesta. Mogu da kažem samo da ovo će možda biti sad po prvi puta, mogu da najavim da ćemo imati posebno razgovore sa rukovodiocima, umetničkim rukovodiocima orkestara, da će ih pitati malo šta oni, kako oni vide te melodije i u kom pravcu treba sada idu. Drugo, to je jedna od novina. Drugo, verujem da će biti od iduće godine da ćemo gledati da dovedemo društva iz inostranstva, iz Slovačke, Poljske i tako dalje. To je jedna od novina. Ovako što se tiče samih melodija, mislim da polako dobijaju neki svoj sjaj, ali treba ih sigurno unapređivati i treba još više raditi da budu sve bolje i bolje. Koliko se učesnika za sada prijavilo? Pa imamo šest tamburaških orkestara. Znači, u proseku imamo, čini mi se da ima dva velika tamburaška orkestra i ovo su sve manji tamburaški orkestri. Pa da, to će biti negdje oko između 120 i 150 otprilike učesnika u našem programu. Pored glavnog programa festivala, šta će još biti organizovano? Znači, naše žene će spremiti etno štandove, gledat ćemo da se prikaže što više naših vezova, naših žene koje će prikazati svoje rukotvorine koje su vezle i koje su šile i tako dalje. To je još ono što svaki puta što ide, što prati taj festival.